Ja stalno, baš sam danas jednom mladom čovjeku koji mi je veoma blizak rekao, skoro nisi ništa pogrešio, to mi se ne sviđa. Znači, svaki neuspeh je vrlo bitan za razvoj tog čoveka, za razvoj kompanije. To je mnogo značajno, da vam kažem. I bez neuspeha nema uspeha. Jer ako vi idete ziheraški da igrate, to znači igraš samo svaki broj dobija. Ima neka vašarska lutrija gde tiket više košta nego 95% premiju koju dobijaš u nekoj koverti. Onda to nije dobitak. Nego ako igraš, mi mora u biznisu da idemo po liniji. Znači da ima rizika. Sa rizikom ide i dobit. A inače, svuda gde nema rizika, nema dobiti. I zato je vrlo bitan taj neuspeh, jer mi dozvoljavamo udeliti neuspeh. Mi ne dozvoljavamo skrivanje neuspeha. Kad neko u kompaniji skriva što je nešto uradio, što nije dobro. A znači, neuspeh je neophodan. I neuspeh nas dosta usmerava da u sledećoj fazi uspemo.